Maja Marinković i Aneli Ahmić žestoko su zaratile zbog Marka Janjuševića Janjuša. Marinkovićeva je tom prilikom iznala niz uvreda na račun Ahmićeve. Video je Janjuš kusiti, rekla je Maja. Ajde beži, pevaš mu pesme, bijuši, povraćaš pijana, rekla je Aneli. To je moj bijuši, imam pravo. Ti si pokazala kakva si ti alkoholičarka. Ti šmrčeš, a imaš dete, rekla je Maja. Ti si folirant, plesala si sinoć, rekla je Aneli. Ovo je prava Aneli, drago mi je što smo je videli. Ja sam možda najgora, ali sam naspram ovih ološa zlato, zaključila je Marinkovićeva.